Dobar dan. Evo danas ću vam pokazati jedan tajni kod za Honor i Huawei mobilne telefone uz pomoć kog možete da proverite neke funkcije vašeg aparata. Znači, ukucat ćemo zvezdica taraba, 2846579, taraba, zvezdica, taraba, zvezdica. I evo, otvorit će nam se ovaj tajni meni gde možemo da proverimo, evo vidite, sada ću da uđemo ovaj po stavkama da vidite otprilike čega sve tu ima. Opa, nećemo to. Evo vidite. Nećemo ni to, samo da vam pokažem. Evo, pogledajte sad i ovo. Sve ovo možete da proverite ovaj na vašem telefonu. Ja vam samo pokazujem otprilike šta tu ima. Evo vidite, ako vam se svideo video, ostavite like i zapratite me uskoro.